a mi prelazimo na jednu vrlo važnu i vrlo popularnu temu koja, pa, zanimat će vas da čujete. U životu sa svakom novom ili starom novom situacijom prelazimo sa pređašnjim znanjem i iskustvom. Prilika da sve loše situacije u životu emotivno ispraznite zove se hipnoterapija. Hipnoterapija je, kažu, spas da se ukloni bol, da se rešite stresa ili neke slične boljke, a svaki stanovnik na planeti potencijalni je klijent sa najmanje pet različitih tema za hipnoterapiju. Međutim, jedni za hipnoterapiju tvrde da je beskorisna, drugi da je opasna, a naučnici tvrde da ni jedni ni drugi nisu u pravu. Kakva je onda hipnoterapija, kada se ona koristi i kada je ona zapravo korisna? Pitam Tatjanu Beočanin. Tatjana, dobar dan želim. Kažu ljudi, treba reći lep vikend želim. Dobar dan, izvolite. Hvala na pozivu. Ovo je moj vikend neka jedan prostor, dnevni boravak ga ja zovem. Ali kako vreme sada stoji, kako kaže, nalaže situacije, sljedeća tema, kao da sam jako do vas došla na hipnoterapiju, možemo i tako. Ja se radujem unapred. Jeste. Ja sam u najavi našla i neke teme, neke podatke u stvari, da je hipnoterapija sve češće i sve popularnija. Pošto živimo život kakav živimo, stresom se svakodnevno borimo svakoga dana i to mislim da neće stati, da će se prosto samo dešavati i dešavati. I sad kažu, skoro sam naišla na primjer moje drugarice koja je ostavila cigarete, trudila se, nikako nije mogla i onda je otišla na hipnoterapiju. Bukvalno preko noći je rešila taj problem i ostavila cigarete. Zato smo odlučili da pozovemo vas i da pričamo pre svega o tome šta je hipnoterapija. Tako je. I da započnemo sa tim preko noći. Eto, to je toliko primamljiva tema, brzo, efikasno. I sad ima nešto što je ključ svakog pitanja, da li je trajno. I poenta priče nas, ljudskih bića, kako smo bića, navike, nekako stalno obrćemo informacije, ali ja bi se osvrnula da bi nekako jednostavnim rečima gledaocima objasnila tu jednostavnost. To vam je, početak svega je verujem, ne verujem. I sad se vraćamo na ključ, hipnoza. Kad nekome kažete samo reč hipnoza, većini ljudi prvo šta pada na pamet. A neko ima moć nad vama, tonate u neki trans i obično razmišljamo o nekom stanju. Iza toga ljudi razmišljaju o čarobnom štapiću. Šta je čarobni štapić? Aha, evo, terapeut ili hipnotizer učinit će nešto i ja ću zaspati dubokim snom, ali kad otvorim oči, wow, ne samo što sam drugačiji, nego i svet je potpuno prilagođen meni. Naravno, ništa od toga nije tačno. Ali ono što je dobro, to je sljedeće, da sve one narodne koje non stop izgovaramo, slušamo, proverimo u stvari koliko ih uopšte koristimo u životu. E sad, ja ću na jednostavan način objasniti šta je hipnoza, pa ću dati neke primere, a onda ću objasniti šta je hipnoterapija i šta je deo priče uopšte saradnje kad neko pokuca na moja vrata. Jedva čekam da čujem. Evo ovako, znači, hipnoza je život. I upravo obrada informacija, i mi sad sedimo, neko nas gleda, sluša, neko će nešto usvojiti, obraditi i svako će se pomeriti iz tačke jednog novog saznanja. Kako ćemo mi to iskoristiti kao informaciju sami za sebe, to je put, ključna rečenica, kakve su mi misli, takav mi je život. Da, ali mi to sve tako olako shvatamo i potpuno je prirodno zato što smo bića navike i dosta stvari radimo spontano u onom začaranom krugu. Ustanem, jedem, pijem i dok vrtim taj jedan dnevni krug, ja stalno nekako iznutra očekujem nešto drugačije. To je nemoguće. I onda sam ja odlučila da sve te jednostavnosti proverim kroz praktičan rad. A šta je praktičan rad? Vi kada imate lično iskustvo u bilo čemu, jedino to može da bude vaše uverenje. Jer ako, evo sada razmislimo, ako pitate ljude da li je istina da sve ide odavde, kako će vam ko odgovoriti u nekoj brzini? Da, da, i nastavi nešto da radi. Ali ako mu postavite iza toga pitanje, izvinite, kako to ide odavde? Mnogi ljudi će se zbuniti.
Zato sam ja pozvala vas, jer ja bih isto odgovorila sa da, da, izbunila bi se posle. Tako je. A koja je razlika između hipnoze i hipnoterapije, odnosno šta je šta? Evo ovako, hipnoza je potpuno prirodno i svakog od nas lično stanje uma. Znači mi sad ako razmišljamo o tome kako funkcioniše um, telo, duša i uopšte u kakva stanja mi upadamo, onda je to samo jedno stanje uma gde kažemo da trenutni fokus je potpuno drugačiji u odnosu na sve ono što je trenutak, pa ja sad nisam fokusirana na sve ostalo, nego samo na Nataliju dogledam, ali ipak pratim sva čula i ove kamere i sve i tu je onako budan fokus ovoga trenutka. Hipnoza je stanje mentalne budnosti i daću primer, mi smo u hipnozi milion puta dnevno. Recimo, da li vam se nekad desilo da vozač se, vozite kola i dok vozite, vi ste u saobraćaju, prolazite raskrsnicu i stižete do destinacije i odjednom se trgnete, naježite se jer se ne sećate uopšte kad ste prošli zeleno i došli bezbedno, nego ste bili zamišljeni u vašoj podsvesti fokusno o nečemu. Znači, to je hipnoza. I vaša pažnja, da, na spoljašnje efekte nije bila usmerena, a ipak ste se nekako dovezli do... Ili, recimo, zagledate se u jednu tačku i ponovo počinje vaše razmišljanje na temu iznutra, a neko vas zove i vi to čujete, ali vam se ne mili da prekidate taj, ali ste tu. U stvari, znači potpuna mentalna budnost gde sada ono što igra ulogu hipnoterapije, to je da namenski, kroz racionalni um, postavimo određeni cilj gde će neko ko je hipnoterapeut i vaš vodič znati na koji način zajedno stvarate zadatak. E sad, šta je stvaranje zadatka? Obrada podataka, svega onoga što, na što se žalimo, a obično ljudi kucaju na vrata zbog svog nekog stanja ili situacije. E sad, ako se mi budemo bavili stanjem, a to je ono kako se osjećam, pa sad tu ima ovaj anksiozni, nervozni, depresivni i da ne nabrajam, nesanica, unutrašnji bol, bilo koje nelagodnosti. Ili želite da se rešite navike poput cigareta ili ostavite ili želite da smršate? Čak sam čula da i za to. Pa evo, apsolutno šta su, sve ono što spada u naš oblik ponašanja, a da smo svesni i da negodujemo. A uvek je nešto ali. I onda kad pogledamo da smo logična bića, da ne živimo logiku, onda je tu uvek nešto o čemu se tu radi. Jasno. E sad, ono što je velika moć je prvo znanje i samo iskustvo. Jer ja ovako mogu da pričam zato što ljudi čitaju, priču, svi slušaju, ali je važna primjena. I onda, zato kažem, mi mnogo toga odbacimo i smatramo da verujemo. Ja verujem u to. Ali ako ne primenjujemo, to nije deo mog života, to nije deo priče onoga što će mi doneti rezultat. I ja bih ovako, poenta priče, ne postoji deo priče nikakve manipulacije od strane samog terapeuta, što se tiče same hipnoterapije. Zato što je to jedan poseban vid saradnje. Jer ja iskreno sa svim znanjem mogu da dubim na glavi, pa onda ako nemamo saradnju. Jer u samom startu, kako ljudi čuju, ajmo da vidimo, mene ne možeš da hipnotišeš. Na taj deo priče ja zaista kažem, naravno, da ne mogu. A i što bi? Je li tako? Da. Hipnoterapija, kažu da može izlečiti sve boljke. I da zapravo ljudi, evo, u Beogradu, pola miliona ljudi živi sa nekim bolom, fizičkim bolom. I da li oni svi mogu taj bol da izleče hipnoterapijom? Evo sad smo kod tog svi. Svi je grupa, ajmo, može, sistem. Ja bih prvo rekla i naglasila da je svaka osoba individua za sebe. Znači, hoću da vas pitam, kada se može upotrebiti hipnoterapija? Kada je korisna? Znate kako, ono što je osnovno i
prvi korak ka uspehu je to da sam klijent pokuca na vrat. Znači, ne dovode me mama i tata, neko ne zakazuje za vas, nego vi sami pokucate na vrat. To je osnova za sve. Drugo, osoba zdravo razumna, šta to znači? Znači, ona koja zna da opiše svoja stanja i da shvati šta je to što treba da usvoji da bi nešto na što se žali nestalo. E, se razumem. Drugo, ono što je još neispitano i ja mogu da kažem, hipnoterapija ne, u Srbiji da ne govorim, ali i u svetu je na vrlo tananoj liniji nečega, kako se do nečega uopšte dolazi. A zar nije još sve popularnije i popularnije? Pa ja ne bih to nazvala popularnošću. Mi ljudi smo znatiželjna bića. I ono što sve postoji, znate, kada je nešto novo, znatiželjne, svi prilaze. Hipnoza sama po sebi kroz vekove ima tu mistifikaciju, kao wow, to me baš zanima. Pa onda i vuče i onaj deo priče tog, neću imati kontrolu i strahova. Ali je toliko tanano područje gde ja kroz svoje veliko iskustvo nekako na najjednostavniji način pokušavam sa ovim objašnjenjem da objasnim ljudima da postoji takozvana budna socijalna hipnoza. Tako će vam biti lakše da i to su vam budne direktne sugestije. Na prvom mestu te skale direktnih jakih sugestija roditelj dete. Na drugom mestu beli mantil pacijent. Direktna budna hipnoza. Na trećem mestu je neka molitva, rituali, svega onoga gde se kritički faktor i vi se prosto pustite u nešto što je isto tako stanje. Da. Pa onda idu razni autoriteti, profesori, vaspitači, pa onda imamo i ovu našu kutiju koju nazivamo televizijom. I na zadnjem mestu te skale socijalne budne hipnoze, mi sad pričamo šta, tehnika i kako se to obavlja, je neki hipnoterapeut. Gde vi dolazite i kucate na vrata da sve ono što ste pokupili budnim vašim umom, izmenite, usvojite novo. A tu ispitujemo kako to na što radi. A ko najčešće kuca na vrata? Ljudi sa kojim problemima? Pričamo konkretno za Srbiju, evo za vaše klijente. Pa znate kako ono što je, da kažem, većina, to je taj emotivni fokus svega onoga što ljudi kroz velike stresove, ovo ubrzano vreme, jednostavno gube snagu da postignu sve ono što su im ciljevi, što im je nametnuto i nekako prosto ih obuzme određeno stanje gde traže korake kako da izađu iz stanja. Znači, žele da otklone stres? Stres je, kako bih ja rekla, to je skup svega onoga, naših reakcija na sve ono što je naš lični život. Ali samo stanje je već ono proizvod kako smo mi odreagovali na taj život ili, da kažem, stres. I sad, koraci su upravo ono što je moja tehnika rada. Prvo, hipnoterapija kao terapija uključuje deo priče jedne reči koja za bukvalni naš um znači bolestan sam. Ja to isključim. Za mene niko nije bolestan. Kogod ima zdrav razum i zna da opiše svoja stanja kao i deo priče jednog dana iza sebe ili neke svoje navike je potpuno zdrav čovjek. Tako da bih ja uvek prilazim kroz taj edukativni deo. Da kad vam neko sedne ispred vas i kaže, Tatjana, da ja verujem u to. Ja uvek pitam šta je to? I onda krenemo. Znači, kako nastaje ideja? Da li podsvest postoji? Evo sad jedno trik pitanje. I šta kaže Natali? Da li postoji podsvest? Ja kažem da postoji. Dobro. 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 I sad sledeće pitanje bi bilo, Natalija, kako znaš? Kako znam? Ne znam, nemam pojma. Jesi je pipnula? Nisam je nikada. Pa onda ide iza toga, a kako je koristiš? I onda tu dolaze te mistifikacije.
ono, da. Kraj, gotovo. Ja bi već pala. Sam ja sad zrela za hipnoterapiju, samo da vas ja pitam. Htjela sam da pitam, dakle, osim, da kažem, svog emotivnog statusa i rešavanja toga, ko su još ljudi koji dolaze kod vas, sa kojim problemima? Hoću samo da objasnim ljudima koji nas gledaju, da se pronađu u tome, da prosto... Ovo sve što smo pričali... Recimo, evo da uzmem ovaj deo priče želje za idealnom kilažu. I onda su ljudi svesni, stvarno se trude. Dijeta jedna, dijeta druga i uvek nekako određeni krug. Za čitav taj sistem tog nečeg jačeg postoji uzrok. Postoji deo priče u nama koji nas stalno triggeruje kroz deo priče određenih uverenja za koje ne mogu da kažem nego ih nismo osvestili, a mnogo je negativnih uverenja. A i to onako, da kažem, od onih na koje se nasmešimo, ono, sinko, nema mnogo da plačeš, da se smeš da ne bi plakao. Ako je to neko duboko uverenje, a živeli smo ga, mi smo uvek u delu priče kad baš treba da se razvije onaj najlepši osjećaj, mi ga blokiramo. I u stvari, sam taj deo da li kroz našu bazu podataka postoji određeni trenutak koji možemo da obradimo i usvojimo nešto novo, to je onaj deo puta rada u hipnoterapiji. A od čega zavisi koliko će nam biti potrebno da traje ta naša hipnoterapija? Ja bih ovako rekla, ono što je ključ, uvek je individualno, ali ključ svega neke moje odluke u samom procesu su neki posebni elementi koji su osnova da možemo da imamo, jer mi smo tu da našu ličnu skalu sugestibilnosti spuštamo do određenog nivoa da bi usvojili ono što je potrebno. Jer ako ne dođe nešto novo, ovo sam htela da naglasim, nije poenta raditi na problemu, pogotovo ne na problemu iz te tačke kako je on nastao. Jer mi kad naučimo kako naš um funkcioniše, jer gledajte ovako, ako se mi bavimo nesanicom, to su ona nabrajanja. Šta sve hipnoterapije? Ajmo da pre... Depresija, anksioznost, nemanje, odnosno težnja za boljom koncentracije, učenjem, šta god. To su konkretni problemi koje mi nazivamo kroz racionalni um i onda sad iza toga bi trebalo, po nekima, da tu idu čiste sugestije. Sugestije u nekom stanju hipnoze, da vi od sad pa na ubuduće, kad god vi, i na pozitivno. To ne funkcioniš. Naš racionalni um, to vam je ovako, ako pitate nekog onako istinito, da vam odgovori koliko vi volite sebe od 1 do 10. I sad čovek je u emotivnom krahu baš i u tom trenutku i on vam izgovori 2, a možda i manje. Sad sa takvim saznanjem, gde će taj čovek i kako će mu biti sa tom dvojkom na polju života? I sad mi smo već otkrili da je to i ključ i osnova da bi on funkcionisao zdravo, adekvatno i sad evo, otkrili smo i to je stvarno istina. Jer kakve su nam misli i ono što mislimo o sebi, uverenja, to nam je kvalitet života. I onda, ja se izvinjam, Natalija, i onda samo tom čoveku kažete, aha, to je, zavoli se, sledeći, je li moguće? Hoćete li sad da mi kažete da, makar ovo za kraj, da li baš ja ili bilo koliko nas gleda sa, da kažem, bilo kojim problemom, kad kažem bilo kojim, mislim na širok spektar, ne mislim na bilo koji, može da dođe kod vas na hipnoterapiju. Tako je, i verujte mi, dolaze ljudi koji apsolutno znaju kako su dostizali moćne rezultate u svom životu, iako realne situacije su bile potpuno kontrast od onoga. Da. Hoću da... Zato što, evo, upravo ta edukacija... A gde da vas nađemo? Tu sam. Kogod želi, naći će. Tatjana Beočanin, molim lep. Tako je, ko hoće nađe način. Tako je. Kucajte, vrata se otvaraju. I uvek je tako. Zakazujem već sljedeće druženje u sljedećoj godini. A za ovo vam želim srećnu 2023. godinu i neka se samo lepo nastavi.
Hvala lepo, sve najlepše, volite se. Hvala vam još jednom. Čuli ste Tatjanu Beočanin, hipnoterapeuta. Čuli ste priču o hipnoterapiji, kada je ona korisna i kome sve može pomoći.